Usmiraj stare godine, novogodišnji bazar Kladovo opština Otvorenog srca još jednom je posetiocima podario bogatstvo različitosti kladovskog kraja. Na štandovima ima svega i svačega, od novogodišnjih ukrasa do predmeta koji su ručnim radom dobili novu upotrebnu vrednost, pa je i to obeležje manifestacije koja ulepšava dolazak praznika. Naše rukotvorine koje radimo sami od gipsa lijemo kući i imamo rakije i ovo likere od aronije, tako. Kako je interesovanje posetilaca? Da li samo gledaju ili možda i kupuju? Ne, i kupuju, dobro je, da. Kakva su iskustva, da li je ovogodišnja manifestacija bolja od prethodnih? Pa, ove godine nije bilo toliko ovih ljudi iz Rumunije, oni su malo bolji kupci, ali dobro je. Radim dekupaž, onda štrikane, čarape, papuče. Kako je interesovanje posetilaca? Da li više gledaju ili kupuju? Pa, interesovanje više gledaju, pravo da vam kažem, više gledaju. Na novogodišnjem bazaru, korišćenjem starih zanata, nastali su šareni ukrasi, unikatni i drugi predmeti, čiji autori su potvrdili da mašta može svašta. Zahvaljujući njihovoj kreativnosti, posetioci mogu da razgledaju autentične rukotvorine i predmete koji su nakon restauracije dobili novu upotrebnu vrednost, objašnjava Aleksandra Vasiljević, VD direktorka turističke organizacije opštine Kladovo i dodaje. Izlagači su nam uvek na raspolaganju. Mi imamo uvek veliku njihovu želju da oni izađu, da izlože svoje proizvode i mi se trudimo da im što više izlazimo u susret i da što više bude ovakvih manifestacija na kojima možemo to da omogućimo. Kao i uvek, 10 štandova je postavljeno za potrebe ove manifestacije, pored već 6 stalnih kućica koje su tu svakodnevno. Izložba rukotvorina na novogodišnjem bazaru, čiju organizaciju podržava opština Kladovo, na platovu kod Doma omladine traje do 8. januara. Meteorolozi najavljuju prolećno vreme krajem decembra i početkom januara, pa se očekuje bolja poseta kladovijana i njihovih gostiju koji će smenu stare i nove godine dočekati u našem kraju.